Pašti! Neće. Pašti! Neće. Jebom ti, krma su moji kočije. Ajde! Pašti. Ajde! Kreće Alberto Tomba. Koji je lešo, jel? Alberto Tomba. Na 100 je metru preživio. Pa, evo pašće, i 200 metara. Pašće! E, sad je kritična tačka. Prešao je. A vi što radite? Bože! Misliš se kako je Bojan u gore? Eno, borbi, preživi. I sada, za animacije. Alberto Tomba. Moramo ga privući malo. Pašće, nemoj, pašće. Pašće, kom da gleda? Neće sad, sigurno neće. Bravo, Bojani. Daj. Odlica. Ide. Dok nestane. Dobar je. Ajde, dobar. Jego moj. Dobar je, jebote.